Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. U Negotinskoj krajini najpoznatiji vinogradarski centri smešteni su u okolini Timoka, u selima Rajac, Rogljevo i Smedovac. Rogljevačke pivnice su veoma stare. Kao svedoci vremena, svrstavaju se u jedinstvene etnološke i kulturološke komplekse od izuzetnog značaja. Baš tu, u Rogljevu, sledeći viziju svojih predaka, porodica Milić posvećeno i predano razvila je svoju turističku ponudu nazvanu Smeštaj Milić, a koju imamo čast da vam predstavimo u današnjoj epizodi. Do današnjeg odredišta najkraći pravac iz Beograda vodi preko Požarevca, Golupca i dalje Đerdapskom magistralom. Po izlasku iz Donjeg Milanovca potrebno je da, pošto pređete most u Porečkom zalivu, skrenete desno u pravcu Negotina, gde ćete naići i na prve oznake za Negotinsko vinogorje i selo Rogljevo. Pošto uđete u selo Rogljevo, pratite smer ka Rogljevačkim pivnicama, gde se na samom ulazu u centru vinskog sela s leve strane nalazi Smeštaj Milić. Razdaljina od Beograda do Rogljeva je 298 km, odnosno sa pauzama skoro puna 4 sata vožnje. Pogledajte vi ovaj prolećni doček u Rogljevačkim pivnicama. Da. Mili moji Milići, dobar vam dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Ovde imamo ozbiljnu ekipu. Da. Ko je sve sa nama? Ovde je na prvom mestu moj sin, Dragan, moja drugarica Slavica, rođaka Brankica, ovo je glavni kuvar Neša, zvani Pitomac, i drug mog sina koji isto sarađuje sa nama. I za kraj, glavna i odgovorna. Miljana Milić. Domaćice, vaši osmesi su nas ogrejali kao i ovo sunce. Da. Kako i drugačije u Negotinskoj krajini. Tako je. I tu je posluženje dobrodošlice u duhu vinske priče. Tako je. Tu je slatko od grožđa, pošto smo mi vinogradarski kraj, i komova rakija, sve od grožđa. I normalno pogača i so za dobrodošlicu. Miljana, samo nešto da primetim. Znate da sam posetio na stotine domaćinstava u ovom serijalu, ali nikada nisam poslužen slatkim od grožđa. Pa evo, imate prilike. Za sve postoji prvi put. Da. Ipak, red je da krenemo od pogače i soli. Tako je. Izvolite i dobro nam došli. Bolje vas našli još jednom. Što je mekana. Evo parčence. Vredne ruke naše domaćice. Bez toga ništa. Malo soli. Ako je ovako ukusno počelo, gde ćemo završiti? Ja znam. Za stolom na terasi. U stoletnoj kući. Tako je. Sad malo kalorija da se zasladimo. Tako je, izvolite. Ovo je belo grožđe. Tako je. Evo kad je prvi put da ga pokažemo. Nije ni suvo, ni sveže grožđe. Nešto između. To je, da. Pa sad malo ćemo tajnu da sačuvamo za sebe. Da ne otkrijemo sve. Tako je.
Neverovatno. Možete da ponovite. Pa ne moram pred kamerama baš uvek da pokažem koliko sam malav. Međutim, u ovom slatkom grožđe kao da je uhvaćeno u trku. Da, I onda sledi komova rakija. Naravno. naravno. I shvatio sam da je ručni rad vašeg sina. Tako je. Sva proizvodnja rakije i vina je moja lična proizvodnja. Pokojnog oca sam učio sve vezano za proizvodnju. Da proverimo mi to u praksi. Pa možete slobodno, izvolite. Hoćemo muški da nazdravimo. Naravno. Živeli. Dobrodošli vi nama. Dragane, ovako bih ti udelio kompliment. Da. Od prvog gutija sam dobio viziju da ceo dan sedim kod vas uz komovicu i mese. Au, što je dobra. Pa trudimo se. A pravi je trenutak da se upoznamo sa vašom stoletnom kućom u kojoj ste upriličili smeštaj za goste. Izvolite. Hvala, pratimo vas. Milići, imat ćemo privilegiju da boravimo u ovako staroj kući. Tako je. Vi ste je naravno prilagodili turistima. Naravno, ovo je bila kafana nekad. I onda smo mi samo osnovne zidove izgradili da bi mogli da napravimo sobe. Inače smo sve što smo mogli sačuvali iz starog vremena. Kako se tad gradilo? Pa uglavnom kamen i evo ovdje možete vidjeti cigle na podu. Ljudi su koristili ono što su imali u to vreme. Zidovi su uglavnom minimum 60 cm spoljni. Stvarno? Da, i oni su u to vreme čuvali vino od spoljnih temperatura, a sada i to mogu da služe kao prirodna klima. Jedva čekam da uđemo unutra. Miljana, zaista kao da radi klima. Kao da je uključeno. Idemo u prvu prostoriju. Ovo je kuhinjski deo gdje gosti mogu sami da spreme hranu, da skuvaju kafu, imaju indukcijnu ploču, imaju posuđe, frižider, da ohlade vino. I još da napomenem, televizor imaju, ali niko od gostiju ne traži da se televizor uključi. Ne znate ni da li radi. Tako je. Inače, ako ne žele da kuvaju, vi ste tu da ih odmenite. Ja sam tu uvek, evo, preko puta je prostorija gde ja boravim i gde sam tu njima uvek na raspolaganju. Imamo jedan izložbeni deo. Tako je. Vino je proizvodnje mog sina, likeri. I knjiga utisaka. Obavezno. Smem li da gvirnem? Naravno, može. Kaže, toliko blizu, a daleko od svakodnevnog gradskog stresa. Dakle, mi smo na antistres terapiji. Da. Da vas ne hvalimo više, da pogledamo prvu sobu. To su dva samca, soba je dvokrevetna, imaju ormar gde mogu da odlože garderobu. Tu ima ćebad, ako je hladno da mogu da dodaju. Kao što vidite, sve u tom nekom etno stilu. Karirane zavesice. Da. I ćilimi. Ručni radovi, da. Sve u skladu sa Tradicijom kuće. kućom. Jedinica broj 2. Ovde je bračni ležaj. Kao što vidite, isto je sve sa ćilimima. Taj neki stari ormar. Lepo ste ga sačuvali. On znači. Da. Isto ovi veženi detalji na zidu. Sačuvala sam i od majke i od svekrve, od babe, a i ja nešto radim. Treća soba je isto dvokrevetna, samo su samci isto u pitanju, isto imaju ormar. Što je čučnula ova stara lampa. Tako je, da. A poruka na zidu glasi... Da je višnja ko trešnja, ja bih bila još lepša. A svakako najlepši deo ove kuće je terasa i pogled sa terase. Dragane, uspeli ste da sačuvate ovaj vanvremenski trenutak. Tako je. Da li ste svesni šta posedujete? Nekad nas iznenadi koliko nas ljudi hvale, mislim u smislu koliko im se sviđa ovde. Tako kad nekad dođem ja sam da uživam u pogledu, ja se zapravo setim koliko je u stvari lepo to što imam. Ovo je pogled na selo Rogljevo. Tako je. Pa kad se sedne za ovaj sto i gleda u daljinu. Pa jutra, sumraci,
Sjajno je za veritbe, prosidbe, rođendane. Pa jeste, u suštini ljudima padaju na pamet takve ideje jer je takav ambijent lep za tako nešto. Jel si se ti ženio? Nisam. Ako hoćeš uspešnu prosidbu, moj ti je savjet da je zaprosiš ovde. Hoću. Evo, ako bude tako, javit ću vam. Dogovoreno. Da. Pošto smo uveliko ušli u proleće, hajde da malo uživamo u lepoti pogleda i ove tišine, koja se čuje na ovoj terasi. Tako je. Ovde je tišina koja se čuje. Miljana, ovde nam je sad... Eto je kupatilo, tuš kabina, imaju gel za tuširanje. Imate i peškire. Peškiri su, da, naravno. I ovo su toaleti. Primetno, sve je jako čisto, bez greške. Trudimo se. Dragane, imate specifičnu priču. Mogu da borave ljudi iz različitog dela sveta, pa da se zbliže. Ili ekipa koja se zna, do 6. Tako je, da. Kako ste formirali cene, po osobi ili smeštaju? Po osobi se kreću cene u zavisnosti od toga da li žele doručak, ručak i večeru ili samo doručak ili ne žele ništa, žele samo da prespavaju. Pa recimo po osobi cena za noćenje sa doručkom je 2.500. Zaista jako prihvatljivo. A pun pansion bi bio? Sa ručkom i večerom bi bilo 4.500. Da li postoje popusti za duže boravke? Naravno, imamo popuste za duže boravke, imamo popuste, to jest deca do 6 godina ne plaćaju ništa i do 12 godina plaćaju pola cene. To je za pohvalu. Televiziju imate, a internet? Imamo dogovor tu s ljudima koji su postavili antene kod nas direktno za našu pivnicu, tako da je internet jako brz i slobodan, otvoren je, može kogod da ga koristi. Grejanje iz jednog izvora. Tako je? A sa ovakvom izolacijom tokom leta nije ni potrebna klima. Da. I recite mi još, po strukturi, ko su vam najčešći gosti? Pa u suštini nema pravila, dosta ljudi iz različitih delova Srbije dolaze, znači okolina Niša, okolina Beograda, ali imamo i dosta stranaca, znači Nemci, Francuzi i tako taj deo. Ali su svi dobrodošli. Da, naravno. Kad se okupe momci, deli je oko kotlića. I to ima posebnu težinu jer se vidi da volite da kuvate. Naravno. Šta nam spremate? Pitomac nam je tu glavni. Da, pitomac je tu glavni za kuvanje gulaša, jer se družio i sa lovcima. Od svih pomalo je uhvatio taktike i smislio neki svoj način spremanja. Pitomac znači pošteni lopovak. Da. A i Mare je tu da pomogne. Da. Dragane, čekaju te dame u kuhinji. Naravno. A mi ćemo još malo da ćaskamo. Važi. Ovde smo u dvorištu ispred pivnice Milić. Pitomac, kakav praviš gulaš? Da, stavio sam mast, ide malo, ide meso, luka. To je jedinstvanje kao, da bi se meso sjedinilo lepo da se ne raspade kad se kuva. I kuva se nekih 5 sati na tihoj vatri, krčka se da. A mora da se položi i žrtva. Uvijek mora pomoćnik. Ko će da meša? Mora, to je dug proces, 5 sati, mora malo da se promeni ovo drva i tako. Je li ovdje sve u redu? Jeste. Zato si sumnjao. Ne, taman posla. Miljana, vi ovde u stvari pravite žurku. Imamo žurku, da. Gastronomsku žurku. Tako je. Šta nam je na repertoaru? Evo ovako, sa mojim saradnicama spremam pasulj prebranac. Moja zaova će da vam malo nasecka naše dimljeno meso. I domaći sira. Inače su proizvodi svi domaći. To što nemamo mi u našem domaćinstvu kupujemo od seljana Koji proizvode. koji proizvode, tako je. Vi ne vadite kajmak i sira, pa je zato punomasan. Jeste. Može li jedno parčence da se prisetim te razlike? Jao, domaćice, pa kakav je ovo sir? Domaći, kravlji. U gradu nema šanse da nađemo ovakav sir. Vi dođite kod nas. Stigli smo i do druge faze kad se dodaju ostali sastojci. Pa ide prvo šangarepa sad. Aha, Dodajemo, ima i paprika crvena, a crvena je najbolja što daje boju isto gulašu. Ima malo i zaseckana ljuta. Ta pikantnost.
Da malo čelo se znoji. Zagrejem. Da, ide vino poče, lepo. Opa, a gde ide vino? Kod kuvara ili kod gostiju? Kod gostiju najbolje, ne valja kod kuvara mnogo, da ne zabrlja. Obavezno i pečurke. Da, bez pečurke ništa. I na kraju ide beli luka. Beli luk je suština. Da, jeste, da. Bez njega ništa. Toliko belog luka. Pa jedan češanj obično ide. Sasvim dovoljno. Promešaj, Marko, malo. Stigo smo i do zaprške za prebranac. Ispržili smo luk i sad ređemo. Da, sloj jednog pa sloj drugog. Tako je, Dobro. Kako vi pomažete jedno drugo. naravno. Smo drugarice. To je to. To mi je najslađe kad vidim. I idemo na krčkanje. I koliko dugo? Tiha vatra, 1 sat i po. Da odamo jednu tajnu. Vi ovde i uživate. Naravno, da. Zbog čega? A šta je to? To je malo za dezert, za meze, onako. Seckamo uvijek. Da se preseče. Pa da, malo da prođe vreme, tako 5 sati traje. Dobro, a jel sme ih da se proba? Pa naravno, možda da probate. Ajde bre pitomac, udario si me po gastronomskoj čeći. Bez toga ništa. Evo ga. Uzmite, izvolite. Mekano je kao da sam uzeo ratluk. Da, meko je, topi se, da, softano je, baš meko ko duša. Dobro ide uz vino. Ide fino. Izvolite. Hvala, Mare. Ništa, živeli, šta da kažemo. Kuvari moji. Živjeli. Živeli. Živeli. Da vam kažem nešto. Verujem da gledaoci vide ovaj ambijent. Da. Vi ste ovde produžili vreme. Pa jeste, malo i usporili u suštini, da. Ovo je mislim, ovdje kad dođeš uvijek uživaš u suštini. Mir, tišina, opušteno, manje stresa. I vredi posjetiti ovako mjesto u suštini. Da. Uvek se oduševim kad domaćice u jelima prate sezonu. Da. Evo vam sezona. Zelje. Da. Evo sad ćemo da pravimo jednu proju sa zeljem. Prvo se umute jaja, a onda... Onda se dodaju sastojci ostali. Kad vidim projno brašno, odmah znam da će mi želudac biti miran. Jel Da. tako? Ili jogurt. Da, jogurt. On daje posebnu gustinu i šmek. Malo kisele vode. Kao muškarac, kad kuvam, stalno gledam u gram koliko čega ide. A vi, Slavice, to sve znate onako od oka. To je pod ruku. Pod ruku. Jel se tako kaže? Da. Vidim ove komade sira. I to ide. I njega ne pasirate, nego samo drobite. Ne, Pod ruku. naravno. I naravno glavni I sastojak. seckano, posoljeno i odstajalo. To je gotovo. Lepo ćemo da sipamo. I ide na pečenje. Ma, već na oko znam da će biti dobra proja. Pa evo, vidjet ćemo kad se ispeče koliko je dobro. To je to. Ti šta misliš? Mu fali nešto? Fali vino, Riesling, mora da se doda. Završni udarac. Da, final touch. Mešaj, Marko. Idemo Riesling. Pitomac, vidim ti to pod ruku i ne štediš. Obično ide tako, jedna buteljka. Da. I šta je sad ideja kuvara sa stavljanjem vina u gulaš? Pa on mu daje konačni onaj završni deo. Nekih još 20 minuta se kuva, pola sata da malo ispari vino, da ne bi osjetili taj ukus vina. I to je to. Zaplovite u vremeplov nošeni aromama dobrog vina i doživite čaroliju u smeštaju Milić. Rogljevačke pivnice vas čekaju, a broj za rezervacije je pred vama. Dragane, jedna mlada dama nam se pridružila u šetnji karakterističnim rogljevačkim sokakom. Da, ovo je Lenka, moja sestričina. Lenka, dobar dan. Dobar.
Jao, kako si se lepo obukla. Šta? Jeli, nešto si se postidela? Da, Dobro. A da li je to narodna nošnja ovog kraja? jest. Mnogo ti lepo stoji. Hvala. Molim lepo. Domaćine, oko nas su sada pivnice. Recite nam kako se odvio život vinara u Rodljevu. U selu su živjeli, a ovdje su proizvodili vino. Tu je bilo negdje na pola puta između vinograda i sela. I vidimo sad kako se kroz istoriju menjao njihov izgled. Malte ne od srednjeg veka do dolaska francuskih vinara. Zašto su oni uopšte došli? Pa Francuzi su došli tu 1870. godina, kada je u Francuskoj i Italiji nastupila bolest filoksera. To je vinska kuga koja je uništila evropske vinograde. Tako je. I onda su prepoznali ovo naše podneblje kao dobro za vinograde. Ovdje su proizvodili vino i prevozili su preko Dunava do Francuske. Ceo prostor je jedna jako dobro sačuvana urbanistička celina koja nas vraća vekovima unazad. Da. Sve čekam da sretnemo Hajduk Veljka. Čučuk Lenka nam je već tu. Tako je, da. I da ponovo oslobađamo srpske zemlje. Hajde da prošetamo kroz bogatstvo naše tradicije. Možeš da pridržiš ovde? Tako. Ne, odlično. Lenkić, a meni ćeš morati da daš žičicu. Hvala. Miljana, evo nas u vašem vinogradu. Imamo sad redovne sezonske aktivnosti. Vezivanje kanati. Znači, orezali smo, sad vežemo. Onda tu kreće dalje da radi loza, da raste loza. Mada, kao kod drugih poslova, ne vidim neku muku, nego mi deluje da vam je zadovoljstvo. Ovo sve isto radimo s ljubavlju kao i spremanje hrane i sve ostalo. I saradnja s komšijama. Saradnja sa komšijama. Uvek. Koje sorte loze imate? Riesling. Pravim i game, samo što je to sledeći vinograd. Šuška se da komšinica ima tamjaniku. Da, Ništa bez tamjanike. apsolutno. Ono što je divno je što prenosite znanje na mlade naslednike. Tako je. Hoćete i mene da naučite? Hoćemo da, evo. Jel može ovaj? Trebamo da ga savijemo. Dobro, da provučem ispod. Pa ga umotam ovako. Da. Pošto nama hvale radnici, možemo da vas angažujemo. Hoću li umeti? Brzo vi to Brzo učite. shvatite. Znate šta je samo nevolja? Ja dosta i popijem. Ne znam da li će da vam se isplati. Ništa se vi ne sekirajte, imamo mi dovoljno. Dragane, u obilasku smo vaše pivnice. Tako je. Uspeo si da je očuvaš. Da vidimo kako izgleda unutra. Može, izvolite. Da primetim da je pravljena od ovih kamenih blokova. Tako je. To je održano onako kako je bilo pre. Znači, gore smo bili renovirali radi ambijenta, a ovdje smo ostavili kako je bilo. Izvolite. Stvarno neverovatan prostor. Ovi zidovi, a boga mi i ova hladnoća. Upravo to, da. Ovaj podrum smo sačuvali takav kakav jeste i ovdje se dešava sva magija što se tiče vina. U vinogradu smo saznali da imate dve sorte vina. Riesling kao belo vino i game kao crno. Može li neki wine tasting? Može, evo, hoćete game? Može. Hoće i Lenka da pomogne prilikom točenja. Evo, može ona da drži, doći. I drži dole. Kakva boja. Bordo na radost. Lenka, lepo bi ti stajala kao ruž za usne. Game. Tako je. Hoćemo da se kucnemo onda. Čin, čin. Da vidim kako nazdravljaš. Živela Lenka. Živeo Dragan. Živjeli. Prvo se malo promeša Da. da se... Se oslobodi miris vina. Ne umem da pričam o bukejima kao sommelijeri, ali ova aroma mi otvara sva čula. A i apetit za sve što se spremalo, posebno za gulaš. Pa verujem i ja, da. Želim ti da ostvariš svoje snove u vinarstvu jer imaš najbolje mesto na svetu za to. Hvala, ja se nadam da će biti tako. Ajde, polako. Ne mogu. Možeš? Evo gde stigo smo. Jedna od najlepših prirodnih lepota Srbije. U Mokratskim stenama, da. I sa vodopadom formira ga Sikolska reka koja se probije između stena. Ovdje imamo jedno jezero, malo jezerce koje
formira vodopad, a ima iznad vodopada još jedno. U proleće je najveća silina vode. Da, sada je najbolje u proleće, a preko leta vodopad presuši i ostane samo jezero. Leti može i da se kupa. Da. Kome ne smeta hladna voda, može. Lenka, da li ti se sviđa ovde? Da. Mislim da su Stevana Mokranjca ovi slapovi sigurno inspirisali za njegove rukoveti. Pa ko zna, moguće. Moguće, da. Da uživamo koji trenutak u ovoj veličanstvenosti. Domaćini Milići i prijatelji kuće. Živeli! Živjeli. Ujedno i simboličan trenutak da kažemo da je tradicija vinarstva i ruralnog turizma ovde dugo prisutna sa ovim građevinama i sunčanim krajolicima, a vi ste se na nju svojim gostoljubljem sjajno nadovezali. Da. Tako je. Miljana, recite nam kada se desila ideja da sa pokojnim suprugom nađete snagu da sve ovo zaživi i krene da radi? Mi smo radili vinograde, već smo imali podrum, suprug je pravio vino i onda smo došli na ideju da još nešto da izgradimo, da krenemo, tako reći. I u kom periodu započinje kao ponuda? Ovo otprilike 2019. 2020. To je onaj čudesan period korone. Tako je. A kako ste se snašli da vam sad dolaze gosti? Jel postojala neka nesigurnost? Pa dobro, na početku svakog posla postoji pomalo neki strah, ali najvažnije je da se voli ono što se radi. Dragane, koliko je ovo tvoja budućnost? Pa ja se nadam da će biti velika, zato što smo dosta i moji su ulagali u to i trudili se da izgrade tako nešto. Tako da se ja to trudim da ja održim, pa i možda i da poboljšam na neki način. Šta to podrazumeva? Što se tiče proizvodnje vina, da to bude sa boljom opremom, vremenom kako proizvodim vino, tako kupujem nove i sudove i sve što ide uz proizvodnju vina i možda i za neko proširivanje smeštaja ili sad vidjet ćemo kako bude išao posao. Koliko je ta saradnja kod vas sve prisutna važna na mestima kao što je Rogljevo? Pa bitno je, pošto nas i nema puno, a trudimo se da izgradimo to neko turističko mesto i onda se trudimo da sarađujemo međusobno. Pitomac, kao meštanin u Rogljeva. Ova saradnja nije samo posao, nego i zadovoljstvo. Jeste, dosta puta tako je bilo, da. Već od 2011. to traje, tako da dosta je bilo lepih priča ovde. Pa i ambijent i druženje to. Poznanstva neka. Da, i toplina nekakav, otprilike i dobri ljudi u suštini. Dosta puta se tu dešavaju manifestacije i proslave. I tako živi ceo kraj. Pa jeste, da, tačno baš tako, da. I vi ste ovde uspeli da pomirite posao, ljubav i zadovoljstvo. Da. Rekao bih da ste mnogo srećni. Jesmo. Upriličena trpeza u pivnici domaćina Milića i da vas Miljana zamolim. Nešto važno da kažemo. Ovo je prostor gde primate goste na... Organizovane grupe, tako je, i goste koji nam dođu na smeštaj. Mare, ti si ceo dan mešao gulaš. Nekako si i najzaslužniji. A Pitomac? Evo, gotovo. Napokon. Jeste, posle 5 sati kuvanja, jeste, izvolite. 5 sati. Pa to je neki minimum, otprilike. I mnogo je teško kad 5 sati sedite na suncu, na čistom vazduhu, pijuckate vrhunsko vino. I baš vam bude teško. Da, baš je teško, da. Ali dobro društvo. Pa da, ako već mora da propadnemo, bolje onda bar u dobro društvo. Pa naravno. I to još u Rogljevu. Gde je crno da propadnemo kad nas čeka ova proja sa zeljem koju je Slavica pravila. Poslužit ću se parčetom od oklejka. A i ovo. Sad se tu vide komadići sira, zelje i još je mlaka što mi se dopada. A posebno što imate utisak da ćete probati i nešto što je zdravo. A kod vas se može naći ispred, u dvorištu. Tako je. Pa da probam. To su one kosmičke razlike u ukusima. Kad isto ovo uzmete u Beogradu i Bog te pita šta je unutra, a ovde... I ubrano iz bašte. Slavice, dozvolite. Moram da vam čestitam. Za početak. Za početak.
A čuo sam da imate nešto jako intrigantno, a to je sirni namaz Sa belim lukom. Nastavljamo zdravo jer je uz beli luk niži pritisak. Pa da, potrebno je to. Jedete malo jaču hranu, pijete vino, pritisak se, Smanjuje. da. Maznuću jednu kuglu taman da je nadovežem na proju sa zeljem. Kako ovo dobro ide. A sad uz vino tek kreće vatromet. Pa da doživimo kako se Riesling nadovezuje na predjelo. Da njih nazdravimo. Može? naravno. Domaćini Rogljeva. Hoćemo svi zajedno. Što se kaže u ružu. Živeli. U vinu je istina, a istina je da je Riesling sjajno legao jer pojačava ukuse, a u isto vreme i ispere predjelo da bi se nastavili dalje sa Miljaninim prebrancem, drugom zvezdom večeri. Mogu da vas zamolim da mi sipate. Evo tanjir. Evo, izvolite. Opa, može i još jedan. Možeš malo? Onako, taman. Izvolite. Miljana, hvala vam puno. Prvo što pod viljuškom primećujem je da je pasulj nešto sitniji nego uobičajeno, što može da znači i da je slađi. Ali ajde, da ne pričamo unapred. Au, vidite. Bez lažnog laskanja, ovo je najbolji prebranac koji sam pojeo u životu. Hvala. Dragane, kako ti majka kuva i kakve saradnici ima. Ali šta je razlog da bude ovako dobar? Tajna. Kako ste ovo izveli? Jel ljubav? Ljubav. Samo 5 slova. Tako je. Pitomac, jel ljubav? Pa ima i toga. Da probamo onda kako je ispala ljubav u gulašu. Tu tek ima ljubav. Hoćeš ti da mi sipaš? Malo ću šefe, naravno. Evo tanjir i da te zamolim da bude malo čorbastiji. Može. Da bih mogao malo i da močem. Druže, nemoj više. Još malo. I ovo što si mi stavio je pod obavezno. Da, Lorber. tako je šefe. Sada pogledamo prvo šta se sa ovim mesom desilo posle 5 sati. Pogledajte pažljivo. Otprilike priča kad neko ume, on ume. Ali ja bih sad uradio nešto drugo. Umesto kašikom ili viljuškom, jel mogu prvo pogačom da probam? Može. Esenciju sosa da probam. Soft, da, može, da. Pogača je i dalje mekana ko pamuk. Sve ću da mu pokupim ovde što je... Sve tajne softa. U njemu je i vinska priča. Jeste, pa da. Mare, šta to radiš? Kao cool si. Mnogo dobro. Sad ću i ja da uzmem. Pa ide posle toga. Znam da ide. Mogu li ovako? Majstori. Može šefe. 4 sata, čoveče. Pa dobro, plus i još sat 5, taman. Posle vašeg gulaša u Budimpešti i Beču mogu da krenu da zatvaraju restorane. Ključu bravu. Gulaš je u Rogljevu. Miljana, jel moguće da je ovako dobar zbog Moguće. rezidbe? Moguće. Buteljka Rieslinga i pitomac. Magija. Ali da sad ne preskočimo nešto važno. Ovaj game, jel tako? Tako je. Koji je eliksir? Tako je. Kao i vrhunsku tamjaniku, koja je posebno zanimljiva da vidimo kako ide s ovim kokosovim Da. desertom. Može. Trenutak je da se osladim. To je ono sa kokosom. Kao da je oduvek postojao samo na Balkanu. Da. Toliko pripada našem meniju. I onda sledi nazdravljanje savršenom tamjanikom. Nego, red je da se služimo, da gasimo kamere. Mislim da je krajnje Vreme. uzdravlje ljudi. Živelo Rogljevo. Živjelo Rogljevo. Kada posetite domaćine Miliće u Rogljevu, shvatite koliko je neverovatno bogatstvo naše zemlje. I u ovoj emisiji želimo da kažemo da je ono i svetsko blago. Lepo bi bilo da sada, Miljana, nastavimo naše druženje kao što smo to radili ceo dan. Naravno. I da otkažemo naredno snimanja i sve obaveze koje imamo, ali je to nemoguće. Shvatio sam da je potrebno minimum nedelju dana da se vaša ponuda doživi na pravi način i jedva čekam da se ponovo vidimo. I mi isto. Mila.
Evo, ovo je za vas. Šta je to? To je crno vino naše, da možete da pijete i kad niste kod nas. Pivnica Milić, crno vino. Tako je. Ovo će bar da me seća na vas i spase dok se ne vratim ponovo. Evo, nadamo se sljedećem susretu. Uskoro. A do tada, ostajte nam dobro i čuvajte nam Negotinsku kraj. Hoćemo. Hoćemo. Jako dobro i vama.